pečenje, vidiš, hrani ljude. Isus, kad su ga pitali zašto je nahranio 5000 ljudi kod Galilejskog jezera. Mi ba način, sto pečenje, vidiš, hrani ljude, ba, kao, ljudi nemaju šta da je, pa nemaju, ja zato donesem da imaju. Kako su glupavi toliko, kažu, ljudi nemaju šta da jedu, eto on iznosi pečenje. Pa ja sam iznao da jedu, bajo, zato što nemaju, verovatno. Ja iznesem da jedu, valjda trebaš da pohvališ što ja dođem i napijem i nahranim, znači, ne moraš... Tebra, ko je Isus? Danas bi ovako Isus tebra. Da si Isus vrati na zemlju, tebra. Isto ovako, brate, bi prespojio. Koliko su ljudi retardirani postali, majke mi. Bolesno. Hvala Bogu što nije. Ovo je za klip Stankela. Nego, što sam teo? Tako mi sad čudno i sad se odaljim i kao hoću sklonim kabel i kao... Nema, znaš kao... Jebote.